Projekat su podržali Ministarstvo telekomunikacija, Grad Novi Sad i Školska uprava Novi Sad, a organizatori su nevladina organizacija A-Front i računarska gimnazija Smart. Ono što jeste negde najvrednije za učenike ovih usmerenja, dakle tehničkih usmerenja, jeste upravo taj direktan rad sa mentorima. Dakle, oni svakako dolaze iz škola koje im daju neko osnovno bazično znanje, dakle, ovo su učenici koji već imaju određena znanja iz programiranja, iz dizajna i tako dalje. I ono što je najvrednije za njih jeste upravo taj direktan rad sa ljudima iz industrije, dakle, sa ljudima koji su uveliko već pokrenuli svoje kompanije, koji imaju značajne iskustva za sebe, dakle, ta interakcija koju imaju sa mentorima je upravo ono što treba da bude negdje najveća vrednost za njih. Do 23. decembra gotovo 30 učenika učestvuju u projektu. Finalni događaj koji će se desiti 23. decembra, kada će timovi koji su učestvovali biti u prilici da predstave svoje rešenja i ujedno će se najbolje rešenja i nagrađivati. Nagrade su naravno različiti gadžeti koje oni mogu da koriste, kao što su laptopovi, tableti i tako dalje, dakle, zavisno od pobednika, dakle, zavisno od mesta koje osvoje. U Edukacentru je održan još jedan projekat koji podržava Svetska banka, a organizator je A-Front.